I pozdrav ljudi, dobrodošli u moj prvi video. Tu smo sa Jovanom! Džale! Danas igramo odbojke. I kao lupom. Magarac, magarac, konji i te još drebeći. Aj, tvoj video, ti malo govori. Ja ću, ovo ću, ovdje ću ja. Ne, možeš ti tamo, Jovančku. Ja ću ovamo. Ja ću ovdje. A čekaj, ne manja. Tu izaćemo se, javit ćemo se skudu. Tako da ljudi, idemo. Sad idemo magarac. Ja ću ovdje. Ja ću ovdje, ti tamo, mama. Like, sub, share, ko može. Može. Idemo do 3000 lajkova i ne nastavljamo. Video pre 3 godine. Pa jedi. Ko je reći, nismo rekli to reći. Magarac. Magarac. Neće biti samo magarac. Svi treniramo odbojku. Nemanja, njegov kanal, prvi video. Nemču. On dobija M. Nemču, M. Nemču. Ajde, Nemču. Kako ti se Nemču zvati? Pa Nemču samo. Boli me ruka, brate. Naš kanali su Fumiko, Liki, kako vam ću? Leđo. Leđo. Nemanja. Kako? M, A. Udriš ju. Baš ima sreće na prvom videu. Ajde. Ja imam M, znači Miko, Liki ima M, Leđo nema ništa, Nemču ima M, A. Da. Nemču! Niko. Ne, mora neko razvoj. Kaj je papir makazaj? Ja, mag. Mag. Mag? M? Ništa. Pa ne. M, A, mag, ništa. Ja si samo će vam ima nešto reći sada. Evo da sad vam nešto da sam ne rekao. Znači i on ima mag, ja ma, ti neću ništa. Vidi se ko neću. Mala, ja ću si djava mišići, mišići po grah. Jovan, maga. Ne, Mikolik. Mikolik. Mikolik, kakav je ovaj? Mag. Maga. Mag. Magar. Ne, ima mag. On ima maga, ja mag, ti ništa. Ne, kako se on ima? Maga, ja mag, ti ništa. Može. Gdje se ko neću, bre? Ajde. A slijepo bi. Ko zrno pasuje. Ja, ti je Đođe nisi gledao. Ko zrno pasuje. M, M. Niko. Skra. Ajde. Znači, M, magarac je biti. Kako će ređa biti? Ja ću oko gramo. Ajde. Ajde, Đođe. Mislim, da bit ćeš malo. Đođe. Niko. Nema veze, ti si udri. Ma, maga, magar. Ne magar, ja. Ne, ovo ja imam mag. On magar, ti ima. Ja sam opet najči. Ajde. Svi najči se pozici sa bakom. Nema da ti nisi u hajpu. Ja još u hajpu. Jovan. Jovan. Mogu Đođe prići. Magar, magar. Mogu vas ovim dilama. Ajde. Zviznem. Mogu Leđo prići. Jove! Može, ja i Đorđe zboju za konj.
Jordi! Idemo k... Ne, ti si! Ti si! Odavljamo se! A da ti se naš udari! Ajde, ajde, ajde! Oni pustili! A daj, on ide ka nisko! On je pipo! Ne, može! Ti si k... on! Njemu samo treba ljuda! A, da ću ga sad ubiti! Na Boga u njemu! Hvala, mučena! Čujuće, sad ko dobije nje, izgubio je. Ajmo na to! Ja mislim da je bilo redu da na mene pobedi njegov prvi lik. Ne, naši! Nije dobro! Pustio se! Pustio se! Ti se vaš udario, ne pustio! Ne, ma ne pobedi! Ne, ja sam pobedio! Ponovi. Nemo šta pođe. E to, kako nemo? Šest minuta, super. Sad igramo na reč. A ti ne čuš mi se, ti tvoj kanal. Krčak. A lugačka. Ali ga to vidi. Ali... A magara će bio još duša. Krčak. A ovo svi klipujte za TikTok. Hajde. Ljudi, svi obavezno da zapratimo Nemčo. Odmah. I leđo! Slušajte, na leđo biće moja pozicija u svakom planu telefona. Kapira? Hajde da ne dužimo igramo. A ja ovako su PlayStation. Ne, krčak zmija. Ne, krčak je odrečio. Hajde. A ovi da će ti trajati 58 sati. Niko. Dođe se. Jordi! Ne, Jovane! Ti si moj! Ti si loš dobro! Ničija! Ničija! Ničija. Jordi platform. Pobedi. Ajde, dušu. Ljudi, previš u hajpu. U hajpu, sam miran u krvom. Jovani. Laaak! Nemam čuo ništa. Ajde. Nemoj da si konj. Ajde. Krčak. Nemoj da si krčak. Treba se uzeti. Jođe. Maš udarac. Ajmo, ovo. Hr. Nemam koliko radi još magu. Ajde. Koliko je? To je mama! Ajde, može. Može! Može! Jodim. Što pipaš? Što pipaš? Ajde, nemaš svaki put prilaziti. Bože, neke puko, vidite. Ajde, bože. To bože. Idemo. Trebali smo ima priču. Jovan. Sine. Hr. Baton. Š. A. Ovo je hrča, ja hr. Ne, ja sam hr. Ti si djel šta hr. Šta hr. Koji si? Mogu. Nije mogu. Nisam mogu. Krč, ja imam... O! Krča! Da, on ima krča, a? Ja imam hr! Nemaš hr, si normalan! Ti normalan, kurac! Onda ne bude hr, a. Dobro. Č, a! Ne, krč! Da, krč. Ti, k...
Ko, šta si ti? Ja sam kr. Da. A ne bilo od početka sam... Ne. Ne, ovo nastavljamo. Ma, rč. Pa se gao svi. Svi lajka, ajmo bre. Gdje smo za tobom? Krč. Skonu sam poru kako da se zove. Ajde. Šta ovo daš ko nasilno? Jođe, kr, č, a. Nemče, pobedio sve dve! Ma, ajca! To bi bilo to što se tiče ovog videa, nadam se da ste uživali. Ljudi! Ako vam se svi dopisni... Alo, čekaj, jel vi kontate da sam ja, da je on najmlađi, on najstariji, a ja srednji. A vidite koliko sam ja nizak. To je bilo to što se tiče ovog videa, ako vam se svi dopisni, bacite like, share, subscribe i vidimo se u sljedećem videu.